Zdravo ljudi, ovdje je Marko i ovo je moja prva epizoda Minecraft tutoriala u kojoj ću vam pokazati kako da preživite svoju prvu noć. Za početak, hajde malo da nabavimo drva. Drvo nam je, tako reći, u celoj igrici najpotrebniji materijal, jer od njega sve počinje, od njega može sve da se napravi. I kao što vidite, zaradili smo 10 drva, od kojih ćemo da napravim prvo wooden plank. Što u prevodu znači na srpskom daske. Sada ćemo od daska napraviti crafting table. Sada ćemo napraviti par štapa. Evo, 16 bi bilo dovoljno. I sada ćemo napraviti jedan drveni mač i drveni kramp. I napravit ćemo i drvenu sekiru, da bismo imali kasnije da sečemo drva. Kao što vidite, ovdje ima par ovca i sada ćemo ubiti tri ovce jer nam toliko treba da bismo napravili krevet. I kao što vidite, prikupili smo tri kožudovce i kada padne noć mi ćemo napraviti krevet. Evo, tamo su nekoliko svinja i sada ćemo ih ubiti da bismo imali hranu, da bismo preživjeli. I ovoliko mesa bi bilo dovoljno, sada ću pokušati da nađem ugalj. Evo, kao što vidite, na onu planinu imam, ali to je previše visoko i mi ne možemo tu da se popnemo. Ovo su Extreme Hills i ovdje u kamenju ima puno uglja. Sada ćemo da nađemo. Eno, kao što vidite tamo, to su bundeve i sada ćemo otići po njih i nadam se da ćemo usput naći i uglja. Evo, tamo je uglja. Sada ćemo ga iskopati našim drvenim kramom. I malo ćemo iskopati kamen usput.
da bismo napravili pečku kasnije. Kao što vidite, zaradili smo 13 uglja i ovo je, samo da znate, to je grave. Na engleskom ne znam tačno kako beše na srpskom da se zove. Sada smo zaradili 21 kamena i sada ćemo otići po ove bundeve da bismo kasnije mogli da ih zasadimo i pa da imamo još više bundeva. To jest, prvo ćemo morati da napravimo pečku da bismo mogli da ispečemo hranu jer polako krećemo da gladnimo puno. I kao što vidite, krenulo je da pada malo noć, mi ćemo iskoristit ćemo ovo vreme dok se peče hrana da iskopamo još malo uglja i otići ćemo po ove bundeve. I pošto je sada pala noć, napravit ćemo krevet i odspavat ćemo i to bi trebalo da bude sve za ovu epizodu. I krevet se pravi ovako, stavite daske ovde dole, tri daske, stavite iza njih tri kože od ovce. Ovde ćemo postaviti krevet i odspavat ćemo. Sada ćemo pojesti ovo meso što smo dobili od svinja. Već je izgorio, nismo uspeli da ga ubijemo, ali pokušat ćemo da ubijemo ovo.
kao što vidite, dobili smo achievement za što smo ubili čudovište jedno. Ima ih puno. Sad ćemo ubiti ovo. Nažalost, polomio nam se mač, ali nije važno, napravit ćemo jedan jedan bolji od kamera. I drugari, to bi bilo sve za ovu epizodu. Doviđenja i pozdravimo smrt.